od godinu dana je trebalo vladajućoj koaliciji da prosledi statut i zakon o prenosu nadležnosti u parlament. Umeđu vremenu je statut povremeno vađen iz fioke, malo bi se debatovalo pa je vraćen ponovo. U Skupštini je jasna podela na zagovornike i protivnike statuta. Ta linija podele vladajuće koalicije plus LDP i predstavnika opozicionih partija možda na ovoj temi jasnije nego na drugim temama. Zašto je to tako? Koliko pitanje statuta stvara autonomije i ustavnog uređenja Vojvodine, a koliko više dnevno političko pitanje, neke su od tema za gosta današnje Kažiprsta. Aleksandra Popova, direktora Centra za regionalizam iz Novog Sada, dobro jutro. Hvala što ste ovde. Dobro jutro vama i vašim slušalcima. Pre svega ovog najavljenog, nekoliko bih minuta posvetila jutrošnjim vestima u vezi sa trgovinskim sporazumom, i to je jedna od večitih tema, i Evropskoj uniji. Naime, spoljnopolitički odbor Evropskog parlamenta će sva je prilika danas usvojiti rezoluciju koju poziva Savet ministara Unije da što pre ratifikuje prelazni trgovinski sporazum sa Srbijom, i to je, da kažem, na talasu te podrške deblokade sporazuma dodatna jedna podrška. Međutim, ono što bih želela da vas pitam je koliko je taj talas podrške, koji mi to tako razumemo odavde, zapravo neka vrsta zablude, da je naš put sada ka Uniji popločan, ako mogu tako da kažem, ružama. Ja prvo ne bi mogao da delim optimizam naših vladajućih krugova da smo mi sad na sigurno evropskom putu, da nam se polako jedna pa jedna barijera otklanja, jer mi ćemo imati još puno i puno prepreka na tom putu, i ja to skoro delim mišljenje gospodina Pajevića, koji je iznao pre nekoliko dana da je 2018. najoptimističkija godina ulaska u Evropsku uniju, a čak i 2020. po mom mišljenju je realnija. Evo zašto. Zato što nije nama problem samo Mladić i Hadžić, na primjer. Nisu oni glavna prepreka, jesu jedna od prepreka, i tu se možda može postići neki konsensus unutar Evropske unije da Holandija konačno odustane od tog svog tvrdog stava i da počne da se primenjuje prelazni sporazum. Ali mi imamo onda gomilu drugih problema koji će se naći pred nama. To je ogromna korupcija, to su neizgrađene institucije, to će biti pitanje granica. Evo vidite samo do čega je izazvao spor između Slovenije i Hrvatske oko granica. Mi imamo već otvoreno pitanje sa Makedonijom, uskoro će se otvoriti pitanje sa Crnom Gorom, jer jedni i drugi, Makedonija je već izvršila demarkaciju, izvršila dogovor sa Kosovom oko granica, Crna Gora najavljuje se da će uskoro, a da ne govorim da imamo i druga granična pitanja, tako da ja mislim da ćemo mi imati još puno, puno barijera i ne bi dali optimizam. A koliko je i samo Kosovo, koliko je iluzija da nerešeno pitanje sa Kosovom neće biti problem za nas? Pa evo, problem je samo kroz pitanje granica, na primjer. Ja negde se postavlja pitanje, evo Doris pak je, ona ipak važi za jastreba u Evropskoj uniji, ona je rekla da će i Kosovo priznanje, znači Kosovo strane Srbije, biti jedan od uslova. To ne bi bilo korektno po meni, bar za sada, ali vidjet ćemo kako dalje bude tog stvari išao, ali Kosovo će stalno biti taj kamen spoticanja na našem putu ka Evropskoj uniji, to je sigurno. I sad, samo još za jedan komentar bih molila. Danilo Tirk, predsjednik Slovenije, danas dao intervju dnevnom listu Danas, i u tom intervju on kaže da je pitanje deblokade sporazuma pitanje kompromisa, i da Holandija nije jedina zemlja zapravo koja insistira na ispunjenju uslova na koje smo se mi na kraju krajeva obavezali i zakonski, a to je saradnja sa Haškim sudom. Kako razumete to? Kao upozorenje ili Pa mi smo dobili već više upozorenja, pre neki dan nam je veoma otvoreno to rekao Jelko Kacin, koga mi voleli ili ne voleli, ali on je za sada taj predstavnik Evropske unije zadužen za Srbiju. Ta upozorenja su objektivna i treba ih shvatiti kako oni izvuče. Mi smo zakačili za podršku Berlusconija, koji je već slučaj sam po sebi, Italija je slučaj sam po sebi u Evropskoj uniji. Prema tome, uzdati se samo u takve podrške, to nije dovoljno i nije realno i nije dobro zamajavati ni sami sebe, ni sopstveno javno. Ili u ideju Grčke o novoj mapi puta za Balkan. Tako je, tako pitanje je. Uticaja Grčke, kako razumete u Evropskoj uniji? Neki analitičari su, čitala sam poslednjih dana, baš povodom toga, da smatraju da je njihov glas veoma, veoma, da kažem,
neuticajan. Pa naravno, ne, Grčka tu pokušava sada da se nametne kao jedan faktor koji će voditi u tu celu priču oko pristupanja regiona Evropske unije, pre svega podrškom Srbije, a onda smo mi uzvratili time što smo njih podržali u sporu sa Makedonom, ali to nije jednostavno dovoljno i to, kao i sa slučajem Italije, to nije dovoljno da bi se otklonile one prepreke koje mi imamo na putu ka Evropskoj uniji. A sada se vratimo temi Kažiprsta, najavila sam statut i zakon o prenosu nadležnosti, odnosno počela je debata u Skupštini, jasno se vidi linija razgraničenja između, da kažem, vladajuće koalicije i LDP-a i ovih opozicionih partija koji na temi statuta pokušavaju sada da plasiraju jednu novu temu, jedinstvena opozicija. Koliko je to ozbiljno po vama ta linija razgraničenja? Pa, ako ćemo pošteno... Da li je tema statuta prosto pogodna za takvo nešto? Takvo što ili je reč... Ne, ovo je... O suštinskoj podeli. Da nije ovako ozbiljna tema u pitanju, ja bih ovo nazvao komedijom apsurda. Jer je na ime je pozicije nabacila loptu opoziciji da sada pravi ovaj cirkus u Skupštini čiji smo svedoci ovih dana. A zašto bi pozicija nabacivala loptu opoziciji? Pa ovako, ja mislim da je tu reč o jednoj već oprobanoj varijanti, a to je da se fabrikovanjem kriza, da se pokušavaju neke ozbiljnije druge stvari staviti u zapećak, da se time jednostavno zamaže oči javnosti. To mi je kao kad na ime sad je u toku jedna velika završica velike tranzicione pljačke. Mi imamo tajkunizaciju koja nadilazi, ja mislim, sve što se dešava u regionu. Jedan čovjek postaje maltene vlasnik Srbije. Imamo ogromnu korupciju, imamo loš život. I sad je to način da se skrene pažnja javnosti sa svih tih stvari kroz priču o separatizmu u Vojvodini. To je kao kad vam mađioničar skrene pažnju na levu ruku, a desnom rukom vam lapi novčanik iz džepa. Naime, mi imamo, stalno imamo neke velike, mi smo epska nacija, pa imamo velike epske teme, pa smo imali dežurnu temu Kosovo, pa nemojte sada, nisu važna ta pitanja, ode nam Kosovo, pa sad je pitanje Vojvodine, nemojmo sada da se bavimo time i tako, kroz ta epska pitanja nikada one obične ljudske teme ne dođu na dnevni red, a to je da. Kada ćemo imati uljuđenu državu, kada će funkcionisati institucije, kada ćemo početi bolje da živimo, onda mladi imaju svoju perspektivu. Da, sad samo je pitanje, zašto opozicija hvata tu lopticu? Ma ne hvata, ona je bacila tu lopticu. Opozicija? Pa njima to odgovara. Njima to odgovara. Oni dalje grade priču na tome da su oni zaštitnici državnog jedinstva i oni hoće da uberu deo poena. A inače, ja imam jednu tezu koju često javno iznosim, a to je da je kod nas na sceni simulacija višepartizma. Naime, mi imamo, kod nas funkcioniše sistem ne diraj me, ne diram te. Dok sam ja, smislu? Dok si ti na vlasti, ti ćeš raditi šta radiš, uzimat ćeš koliko hoćeš, jer je tranzicija, bože moj, pa svako mora da uzme deo svog kolača. I kad siđeš na vlasti, ja te neću dirati kad ja dođem vlast. Ali nemoj ni ti mene posle dirati kad ti siđeš. Zašto ni jedna od krupnih afera u ovoj državi nije razotkrivena i nije doživjela finale do sada? Hajme recite jednu aferu koja je dovela do uspešnog kraja da kažu ljudima, evo ljudi, ti su krivi i oni će odgovarati za to. Da, vrlo je simptomatično bila završna reč. Recimo, sudije u presudi drumskoj mafiji gde on jasno rekao da nema nalogodavaca. U ovoj aferi kada je presuda izricena. Pa naravno, ali... stalno se govori mi uspešno se borimo protiv korupcije, pohapse se nekoliko gradonačelnika ili direktora firmi i to je kraj priče. Da. E sad, vratimo se samom statutu, odnosno toj atmosferi oko statuta. Kako razumete to da odbrana statuta od vladajuće koalicije i LDP-a nije, da kažem, pitanje objašnjavanja efekta tih akata i statuta i zakona, govorimo o zakonu prenosu nadležnosti, juče danas počinje statut, ali ceo taj paket efekata po građane i građanke Vojvodine, šta će biti bolje, šta će biti uređenije, zašto je dobro da to stupi na snagu, svak odbrana se svodi na tri floskule o tome da je to ustavno, da je reč o koraku ili već o decentralizaciji i regionalizaciji zavisnosti koja partija iznosi taj stav i na tome se završava. Pa to je zato, ja sam delimić odgovorio u prethodnom svom izlaganju na to pitanje. Naime, reč je o tome da
da se sada sanira se nešto što si sam izazvao. Prvo, vladajuća garnitura je učestvovala u donošenju ustava koji je doveo do delimično do ove situacije. U ustavu, na primjer, nema precizirana procedura oko toga šta se dešava ako statut bude osporen u Skupštini Srbije. To je jedan od previda. Drugo, vladajuća garnitura bi pre toga morala da odgovori na pitanje zašto se čekalo godinu i kusur da statut uopšte dođe na dnevni red u Skupštini Srbije. Pa tek onda bi došli do suštinskog pitanja šta zapravo statut novo donosi, koji boljitak donosi građanima Srbije, da li građanima Vojvodine, da li otvara perspektivu dalje decentralizacije i tako dalje. Ali kako objasniti to da niko od njih ne kaže jasno, kako da kažem, nema energiju u odbrani statuta, ne kaže ovo je fenomenalno. Niko se nisam čula ni jednog da kaže da se zalaže do kraja za to, jer je to efekat toga je, ne znam, prosperitet Vojvodine. Sve se zadržava na nivou tri političke floskule. Zato jednostavno kažem što je cela stvar isfabrikovana. Treba doneti statut, ajde da od njega prvo se prepusti vojvođanskom krilu demokrata da bude nosilac cele te priče, pa onda ga izglasaju i demokrate i SPS zajedno daju vlast tom statutu i onda odjedno... Pa da, onda se SPS bori protiv separatizma. Ne, ali onda, pa zato sam ja rekao da je ovo komedija apsurda i zato se dešava sve ovo što se sada dešava. Ne, ima onda sam Beograd poče da osporava, znači vladajuća garnitura u Beogradu poče da osporava statut, čak i predsjednik Tadić u svojim izjavama rekao da je u javnoj raspravi oko statuta, a to nije bila javna rasprava, nego neustavno stanje, da je prepoznao dve vrste ponašanja, jedni koji bi da potpuno ukinu autonomiju Vojvodine i drugi koji bi da vrate stvari na 74. Treba reći na koga je on mislio. S druge strane, a statut iznedrilo njegovo krilo demokratske stranke u Vojvodini. S druge strane, zamjenik premijera Dačić je rekao pre nekoliko dana kad je konačno prošla stvar u Skupštini Vojvodine, SPS je po drugi put porazio vojvođanske separatiste i autonomaše. E sad, treba da imamo na koga je on to mislio. Ako mislio na stare autonomaše, oni su u auto, oni nisu u igri. Ako je mislio na nove autonomaše ili na ligu koja važi za autonomašku stranku, ona je tu bila pasivna u celoj toj priči. Dakle, na kraju, ako se ide logički, ako se gleda, ispada da su oni pobedili separatizam u sosednim redovima i u redovima svog najvećeg koalicijonog partnera. E sad, kada posmatramo tu, da kažem, borbu vlasti i opozicije na pitanju statuta, evo ovo što gledamo u Skupštini, što pretpostavljam da će se nastaviti i danas kada budu raspravljali o statutu, da li se može reći da je neko od njih u ofanzivi, a neko u defanzivi? Na neki način vladajuća garnitura je sebe dovela u defanzivnu poziciju i stalno je bila u defanzivi. Time prvo što je sama osporavala statut, jer je bilo nagoveštaja i ministar Marković i predsjednik Tadić su na neki način nagoveštavali da ima nešto sporno u tom statutu. I na taj način su jednostavno nabacivali, kako sam već rekao, loptu opoziciji, da ona još jače napada i da je ono ispoljava svoje biće nacionalističko, biće, oni su čuvari državnog jedinstva i tako dalje. Tako da je vladajuća garnitura sama sebe dovela u defanzivnu poziciju. E sad, postavlja se pitanje, kakav će efekat čitava ova atmosfera? Vi ste inače i član ekspertske grupe Nacionalni savjet za decentralizaciju, jel? Kakav će efekat po to imati ovaj statut? Odnosno, čitava ova atmosfera oko statuta? Pa, nažalost, ova cela nepotrebna zbrka od Vojvodine je napravila slučaj i od statuta prvoklasnu aferu. Ona je izazvala veliku štetu. Mi smo već imali u javnom mnjenju nasljeđenu stvar od Miloševićevog vremena da svaki zahtev za decentralizacijom zapravo vodi se partizam, pa onda imamo eho Kosova i onda sad kad su stigli nagoveštaji da je to i Vojvodina, čak i od vladajuće garniture, da tu nešto nije u redu, da Vojvođani nešto hoće državu u državu i tako dalje, onda je to išlo na negativno u javnosti i sad svaki naredni pokušaj da se uradi nešto na planu decentralizacije imaće velike probleme. Pre svega imamo otpore u vladajućoj garnituri, to se već vidjelo, da ne govorim u opoziciji koja apsolutno ne želi decentralizaciju, a onda imaćemo veliki problem sa javnim mnjenjem, gde će reći eto opet sad ako sad rastačemo Srbiju dalje, pa ćemo od Šumadije da pravimo region, pa od Niške oblasti i tako dalje. Mislite da će ova rasprava oko statuta uticati na javno mišljenje o tome, odnosno na
Nije valo lično, već cijela atmosfera koja već godine koje su dana traje oko statuta, ona je već nanela veliku štetu, izazvala je takav eho u javnosti. Evo, ja znam najdobro na mene ljude, čak i bolje obaveštene ljude iz Beograda, iz Srbije, koji me zovu, moji prijatelji koji me zovu pa pitaju šta se to dešava sa vama u Vojvodini, šta, zašto vi hoćete da se odvojite, zašto pravite državu u državi. Prema tome, to je ostavilo tragme u svesti ljudi. To znači da je vaš posao u savetu, u ekspertskoj grupi unapred, da kažem, osuđena propast. To hoćete da kažete? Hoću da kažem da to mi smo, vladajuća garnitura iz nekog razloga je ipak izglasala, u stvari formira taj Nacionalni savjet za decentralizaciju, formira ekspertsku grupu koja treba da napravi strategiju decentralizacije iz koje će verovatno proizaći potreba promjena ustava, zakona i tako dalje. Na nama je da, ja nisam mogu da kažem neću to da radim, jer bi to onda tek bilo nešto što jednostavno nije prihvatljivo. Ako se zalaže za decentralizaciju, ono što se prihvati tog posla. Mi ćemo biti uporni u tome i nametaćemo se. E sad, ja se bojim da jedino zbog te atmosfere koja je ukupno stvorena, da će veoma teško biti da se realizuje ono što ekspertski tim bude predložio prvo Nacionalnom savetu, a drugo i vladi i parlamentu. Vratimo se za trenutak još malo na teren politike, a onda bih nekoliko u drugom delu emisije nekoliko pitanja o samim efektima statuta postavila, ali kada govorimo o politici u kontekstu ovog statuta, pored jedan je nivo pitanje vlasti i opozicije, drugi je nivo pitanje same vladajuće koalicije. Koliko ona na ovom slučaju sada demonstrira jedinstvo? Pokušava da ga demonstrira. Pa demonstrira ga, jer sad kada je sve već, kada je već napravljena ogromna šteta, sad ono izdušno svi, ne mogu da kaže sad da neće ga braniti, ili bi tek onda napravili, pucali bi baš u sopstvenu nogu, jer u Skupštini Vojvodine je konačno prošla stvar. Tako da oni sad ne mogu da ne demonstriraju jedinstvo. Koliko je simbol toga to što cijela vlada i premijer sede i brane sad zakon o prenosu nadležnosti od ministra za lokalnu upravu do ministra zdravlja? Eto, sad doći u finišu da pokažu, eto, mi stojimo iza tog akta, on je sa politički, on je onaj pravi, skladuje sa ustavom, otvara perspektivu decentralizacije i tako dalje. E sad, i sam Pajtić u intervju u Blicu početkom novembra, kada je konačno bilo jasno da će ti akti ući u proceduru, jel, da će doći na dnevni red parlamenta, rekao da je dosta teško bilo tokom ovih proteklih mjeseci, odnosno godinu i po, i da se on da su se Vojvođani suočavali sa raznim napadima ne samo od opozicije, nego i u samoj vladajućoj koaliciji, pa i u Demokratskoj stranci, da je dosta teško bilo objasniti, kako je rekao, ljudima zašto treba neke suštinske elemente decentralizacije, regionalizacije uvesti u te akte. Da li se posle svega može tumačiti, i vi ste to komentarisali više puta, taj odnos centralen u Novom Sadu i Beogradu, reći ko je tu dobio bitku i da li je bilo ko dobio? Da li je neko gubitnik, a neko dobitnik? Pa na neki način ovdje bi moglo bi da se kaže da je Pajtić ipak na neki način dobio, jer ispalo da je on čovjek od reči, da ipak nije mnogo toga menjano iz onoga teksta statuta koji je usvojen u oktobru prošle godine, ali generalno mislim da je Demokratska stranka izgubila. Ona je imala najveću podršku u Vojvodini, 11. maja prošle godine Vojvodina Beogradcu joj dali prednost i taj proevropski blok. Oni su izneverili i ponizili su građane Vojvodine na ovaj način. Ja mislim da će generalno to biti gubitnici. A čime se vi kao građani Vojvodine osjećate poniženi? Šta je to što poniženi? Osjećam se poniženi što, evo, po drugi put se upire u Vojvodinu i kao jednu regiju, kao i u Vojvođane, kao ljude koji nešto hoće posebno, koji zloupotrebljavaju svoju autonomiju na uštrb ostalih delova Srbije, koji hoće državu u državi. U ono vreme ja se sećam kada je počelo to što je Dačić spomenuo 90. godine, u stvari još i ranije, znači Jogurt revolucijom, kada je počelo lov na autonomaše, dovoljno bilo samo da se prezivaš na ov kao što se ja prezivam, ili da ne pristaneš na te njihove igranke i da ti jednostavno čak i izgubiš posao u to vreme. Sad nije te težine, ali opet sve ovo upiranje prosto u Vojvodinu i pravljenje slučaja od Vojvodine i skandala od statuta, to je ponižavajuće za nas građane Vojvodine, ili oko jedne teme koje treba da se reši veoma jednostavno i za kratko vreme, pošto je veoma jasno Ustav daje male nadležnosti u Vojvodini,
ima jedna izvora nadležnost, a to je da donosi grb i zastavu i ništa više. Dakle, ovo ostalo spremite nadležnosti i to se moglo uraditi u dogovorenom, u zakonski, u stvari u roku koji je dao ustavni zakon. Oni su to razvlačili i pravili slučaj od toga. A zašto je to tako? Zašto je Demokratska stranka odlučila, kako vi kažete, da kazni Vojvođane, kada su i Vojvođani glasali za nju u toj meri? Ima to je složeno pitanje. Ima jedno je ono, verovatno, taj spor na relaciji Beograd-Novi Sad, i prosto je nevjerovatna jedna stvar. Da centrala Demokratske stranke, da centrala SPS-a, u jesen prošle godine, cela javnost je uzburkana oko statuta i u ono vreme bila. Govori se da je to separatizam, ono, nevjerovatna je stvar da nisu seli, na primjer, Pajtić, Marković, Tadić ili ne znam koje je trebalo, i da kada ajde da vidimo da li ovdje stvarno nešto ima. Da li ima neke stvari koje nisu u skladu s Ustavom, da išešaju to toliko da je on apsolutno može svaku probu da izdrži. I sa stvari na relaciji Bajatović i Dačić. I onda prosto ne mogu da verujem da te dve centrale nisu znali šta se dešava u to vreme u Vojvodini, šta piše u tom statutu, nego su to shvatili tek tada kada je statut usvojen u Skupštini Vojvodine i onda odjednom počinje cela afera. To ili je namerno urađeno ili su oni neozbiljni ljudi. U šta više verujete? Ima jednog i drugog pomalo. Ne, mislim, prosto je pitanje zašto je to tako, jer mi jesmo milion puta, novinari su postavljali ta pitanja jednima i drugima. Ja mislim da je tu bilo... Nikada do kraja odgovor nismo. Prvo, ja mislim da je tu bio pokušaj da se napravi, ajde ja malo kalkulišem, da se malo spusti rejting nekih njihovih članova, vodećih članova u Vojvodini, a drugo je ono što sam na početku rekao, da se namerno isfabrikovao jedan slučaj koji je skrenuo pažnju javnosti potpuno svih drugih pitanja koje su goreće za ovu zemlju. Tako da sad niko ne pita šta je glavna tema statuta, će se Vojvodina ocepiti. Čak moj prijatelj Vojin Dimitrijević je jednom u šalji rekao, imam dva najveća straha u životu, to je da će se Vojvodina ocepiti i da će nestati Latinica. On je to naravno u šalji rekao. Ali da kažem koja se atmosfera stvorila, i jednostavno niko ne pita sad šta je sa novim radnim mestima, kada će nam krenuti i tako dalje. Tako da je to jedno zamajavanje javnosti koje je posle skupo košta. E sad, koliko u tom, kako kažete, zamajavanju javnosti ima odlaganja dodatnog zamajavanja s obzirom na činjenicu da novac nije tema sada, da je on odložen, da to pitanje reši neki novi zakon. Koliko je to odlaganje nove, uslovno rečeno, krize? Pa naravno, pa evo, nije rešeno pitanje imovine, nije rešeno pitanje izvornih prihoda, znači finansiranja. Tako da će to stalno biti neka od teme i mi ćemo stalno imati te epske teme kojima ćemo se baviti, čuvanjem državnog jedinstva i tako dalje. Ako to nije rešeno, koji efekat onda statut, odnosno zakon o prenosu nadležnosti, može da ima kada stupi na snagu za, ne znam, u zakonskom roku kada službeni glasnik odbije? Pa, šta će se promeniti? Puni efekat može da se dobije tek na odloženo vreme, znači kad se usvoje i ovi zakoni, a to je onda opet na dugom štapu izgleda, ili ne znam, ako se sad na statut koji je morao po ustavnom zakonu da bude donet do kraja prošle godine toliko čekalo, onda možemo da mislimo kad će ovo doći na dnevni red. Tako da uvek ostaje neko polovično stanje gde stvarno neko može da arbitrira i da kaže, eto, vidite, dobili ste autonomiju ovim statutom, a niste postigli efekte koje ste želeli. Dobro. Koje efekte je moguće postići bez novca, odnosno bez rješenja te sada, kada stupi na snagu statut? Može polovično efekte. Evo, Vojvodina je prošle godine cele prošle godine bila na privremenom finansiranju. Nastavit će se u dobroj meri stanje oko nekih oblasti koje su prenete ovim zakonom, a nemaš definisano finansiranje toga. Tako da mislim da u nekim oblastima se može postići efekat, one koje ne traže takve tolike financije, na primjer u regionalnoj saradnji, gde Vojvodina sad dobija i statutom odrešenije ruke u tom smislu. Juče smo dobili vest, odnosno pročitali vest, da je sa Štajerskom napravljeno nekakav memorandum o razumevanju da se otvori
predstavništvo? Pa ja sam bio u Briselu, bila je manifestacija Open Days početkom oktobra, to je manifestacija evropskih regiona, 360 regiona koji imaju svoju kancelariju, ono što je sporno bilo ovde, znači predstavništvo u Briselu, oni imaju tu manifestaciju Open Days i Vojvodina je prvi put učestvovala kao gost zahvaljujući podršci Štajerske i još nekih drugih regija. Mi smo bili u predstavništvu Štajerske i oni nude Vojvodini u jednoj lepoj zgradi na odličnom mestu besplatan prostor da otvori svoje predstavnište i počne konačno da funkcioniše. To je eto jedan dobar i lep gest koji otvara perspektivu da se to iskoristi. U redu. Pošto je regionalna saradnja bila tema i danas će biti, pretpostavljam, te kancelarije u Briselu, pa ne znam da li je to začetak ambasa. Šta je ta regionalna saradnja? Šta je suština, recimo, saradnje sa Štajerskom? Suština toga je da svaka od tih zemalja koristi svoje, svaka od tih regija koristi svoje komparativne prednosti i sličnosti i da na tom planu sarađuju bez državnog tereta. Države su trome i spore u tome. Zašto je važno, na primjer, predstavništvo u Briselu, ovo gde nam Štajerska pomaže? Mi smo bili sa našim ambasadorom u Belgiji, razgovarali smo, on nam kaže kada dođe neki tender ili ponuda oko nekih evropskih fondova, dok to stigne od njega do ministarstva spoljnih poslova, dok tamo se razvrsta kod, ne znam, nadležnog činovnika, dok on to pošalje, na primjer, u Novi Sad, znači nešto što je interesantno za Vojvodinu, prođe 3 meseca, a vreme brzo teče i mi nemamo vremena za gubljenje. Ako imaš predstavništvo u Briselu, ti si onda na izvoru informacije i ti odmah možda reaguješ i da konkuriše za evropske fondove koji su namenjeni baš regionalnom razvoju i razvoju regija, evropskih regija. To je dakle jedna ogromna prednost, ne za Vojvodinu, nego za Srbiju u celini. Da, videla sam da je jedna od primedbi bila juče opozicije činjenica da u prvim, da kažem, članovima, u prvom članu tih akata piše kako je Vojvodina evropska regija, odnosno kako multikulturalna i tako dalje i kako se vodi standardima. Zašto je Vojvodina posebna? I to je bila primedba. Zašto smo mi, kako je rekao Tomislav Nikolić, zašto su ostali šugavi u odnosu na Vojvodinu? Moramo da se odjavimo iz televizijskog kažiprsta, signaliziraju nam Aleksandar Popov, direktor Centra za regionalizam iz Novog Sada, je bio gost, nastavljamo na radio razgovor, izvolite. Mi bismo u Evropsku uniju, ali pod našim uslovima. Građani imaju očekivanja. Sa kim ćete da menjate Srbiju? Bilo je važno da dođu novi ljudi. Da ćemo se poslom baviti od ovih. Da nas čekaju možda i najgore rešenje. Srbije će imati problem u odnosima sa međunarodnom zajednicom. Mi davajmo ustupke u pravcu Kosova. Provincija se ili u pravcu Evropske unije. Srbi će biti preispitivani. To bi se onda velo na jednu kolektivnu krivicu. Kaže prst, B92, odgovor na sva pitanja, od ponedeljka do četvrtka, od pola 10. Kaže prst, B92. Na kraju smo još jednog druženja, a usred radne nedelje budite sa nama i sutra u četvrtak od 7 do 10. Do sada veliki pozdrav i prijatno dan.